Pa moj ovako nikad ne... Pa, pazi ovo. Ne možeš tako. Šta ne možeš po ovoj puštanju? Vidim. Pazi ovo. Ukoliko ste propustili video na Fanta Srbija kanalu, ukratko ću da vam objasnim šta se ovde dešava. Uzeli smo po prvi put u životu da napravimo zmajeve u skladu sa Nikad nisam izazovom. I u startu to nije delovalo baš najbolje, međutim kako je vreme odmicalo uspeli smo zaista da napravimo zmaje od materijala koji smo imali. Naravno Singer je imao malo drugačije planove za svog. Na kraju, Milan i ja smo imali svoje handmade zmajeve, a Singer je dobio jednog koji ima i da se kupi, da bismo testirali koji bolje leti. U ovom Pikamo ćemo se takmičiti upravo sa tim zmajevima, ali pre toga hajde da upoznamo svačijeg zmaja i njegove osobine. Olje, lepi, lepi. Singeru, pa gde ti je čedica? Čedica? Čedica nije nikad uspeo. Lepi je bolje, vidiš. Dobro, reci nam nešto lepo. Ja mislim da će moj lepi da pobedi, zašto će odletiti čak i za oblak. Ja sam napravio mnogo boljeg zmaja nego što sam mislio da ću da napravim. Evo kao što možete vidite, ovo je moj zmaj Stevan. Inače nacrtao sam mog druga Pavela ovde, pošto on prejak lik i ima tegove i to. Pa će i ovaj zmaj biti prejak. Moj zmaj se zove Dobar pokušaj Mark 2. On je ljubičaste boje, simbol nove Dragonate i ovde piše nemam krila, ali me to ne sprečava da ostanem u vazduhu. I onda zmaj, rar. Viš, dodao sam mu ovo ne znam tačno šta mu služi, ali vidim da ima tu nešto gore. To sam mu nekako valjda prije, vidiš. Nekako je naopako je crtano, ali potrudio se jako oko ovog zmaja. Ono što je isto specifično kod ovog zmaja, mislim, drugi ne znaju, ali u njega sam sipao nešto specifično. Tako da vidjet ćemo čiji zmaj će biti najbolji. Stavio sam ove super aerodinamične dodatke koje sam otkinuo od ovih limenki. Tako da kada bude pao čuće se ono... to će se čuje. Da kada pade da ima neki zvuk. Inače sam mrzao tehničku uvek. Voleo sam samo onog konstruktora da pravim, ali ovo sve što treba rukama ne mogu. Pravila su jednostavna, trčiš i vučeš zmaja za sobom u vazduhu. Kada zmaj padne, štoperica se zaustavlja i nakon 4 pokušaja se sabira ukupno vreme koje je nečiji zmaj bio u vazduhu. Dobrodošli još jednu epizodu našeg serijala Pikamo. Danas ćemo da letimo sa zmajevima koje smo lično napravili. Tačnije, već smo leteli i ovo se desilo. A ono što će se desiti vidjet ćete uskoro. Dex i ja smo napravili svog zmaja na Fanta Srbija YouTube kanalu, imate link dole u opisu. Savjetujem da prvo to pogledate. Dok je Singer uzeo neku alternativu. I sad ćemo se takmičimo čiji zmaj će najduže da ostane u vazduhu. Pa hajmo da krenemo. To jest, hajmo da... Pa moj ovako nikad ne... Pa, pazi ovo. 4, start! Dani! 6 sekundi. 3, 4, start! Ide! Stop! 3, 4, start! Tri, 4, start! Pao! 3, 4, start! šta bi? Mislim da je oštećen jako. Imao si sekund 65. Prošlo je bilo sekund 95. Zašto sam malo kasnije zaboravio štoperice da zaustavim. 3, 4, sad! Evo ga, ide! I pao je! Pa ti rekao ode, ja mislio pao, zato sam stao je.
Ja sam rekao ide! 7,70. A znaš koja je fora? Znaš koja je fora? Zašto sam ovaj put, ovaj tih sam ga zafrljači gore u vazduh. Možda smo trebali još jednom, a? Ajde još jednom, ajde. Nisam trčao od osnovne volke. Šta kažeš? Isto. Dobar je. Čekaj. Nice. Lupi screenshot. O, ja sam se kao ne mali istito i ja, brate, koliko sam trčao. I da vidimo. Čekaj. Kako se osjećaš? Idi, puzi do kuće. Ajde. Tri, 4, sad! Pao! 3,58. 3, 4, sad! Pao! Bio je pao. Odavno je pao. Koliko ima? 2,57. 2,57. 3, 4, sad! Pao! Spreman. 3, 4, sad! Pao! Ovo je najbolji. Koliko je? Najbolji 8,90. 8,90. 8,90 još. Sigurno što možeš kažeš kao pobednik. Kao pobednik. I to je bilo to što smo gledali u Pikamo, da vidimo se. Hvala što si gledao ovu epizodu Pikamo. Imate pogled kako smo napravili zmaja. I eto, subscribe ako ćete još.